organizovao radionicu pod nazivom Viđeno mojim očima, koja je održana u maju mesecu ovde u Pirotu, na kojoj je učestvovalo 19 dece, koje su vrlo aktivni u društvenom centru u Pirotu, koji takođe podržava i rad podržava UNICEF. I to je fotografska radionica koja je održana pod vođstvom Giacomo Pirozzija, italijanski fotograf koji već preko 20 godina sarađuje i radi za UNICEF u svim krajevima sveta. Ova radionica i izložba organizovane su u okviru globalnog projekta UNICEF-a pod nazivom Viđeno mojim očima, koja ima zapravo za cilj da deci pruži mogućnost da nauče kako da koriste fotoaparat, da nauče veštine fotografisanja i da kroz fotografiju, kroz umetnost fotografije pokažu i prikažu svet zajednicu u kojoj žive. Radionica je organizovana u, dakle, u okviru globalnog projekta UNICEF-a u saradnji uz finansijsku podršku kompanije Sony, koja je obezbedila i fotoaparate koji su sada ostali ovde u društvenom centru da deca mogu da ih koriste. I kao rezultat ove radionice, petodnevne radionice, evo, ovo je izbor fotografija koje, mislim da svako od njih daje jednu vrlo, vrlo snažnu poruku. I ove fotografije zapravo pokazuju šta sve deca mogu da postignu kada im se pruži šansa i kada dobiju podršku. A oni su pokazali na fotografijama kako to može da izgleda za decu kada podrška izostane. Ja bih još samo želela da čestitam još jednom autorima i autorkama ovih fantastičnih fotografija i da kažem da se iskreno nadam da će nastaviti u buduće da se bave fotografijom, jer mnogo su stvarno pokazali koliko umeće imaju i kako kroz svoje oči, kroz svoje viđenje mogu da prikažu one stvari koje se njih direktno tiču. I još samo na kraju bih želela da kažem da je ova radionica i ova izložba, koja je premijerno bila prikazana u Kulturnom centru Beograda, nakon Pirota će da putuje po drugim mestima u Srbiji, da je prvi put organizovana u Evropi uopšte. Jer pre toga je organizovana na drugim kontinentima, u Australiji, u Aziji, u Africi, u Južnoj Americi. Ja najpre da se zahvalim predstavnicima UNICEF-a na poverenju, to jest na izboru da Pirot bude prvi predstavnik u Evropi koji će implementirati ovakav rad i imati zadatak da sa decom rade ovu radionicu. Zatim da se zahvalim dugogodišnjoj prijateljici Jadranki koja je zdušno htela da to bude Pirot, voli Pirot, mislim od svih gradova najviše što nam imponuje. Zatim svoj deci koja su bila uključena u ovu radionicu, njihovim roditeljima koji su imali poverenja da nam dopuste da sa decom budemo nedelju dana zajedno, zatim njihovim nastavnicima, direktorima škola, koji su takođe oslobodili decu u to vreme da budu s nama na radionicama i evo izradili su nešto što će ostati trajno, putovaće po Srbiji, bilo je već u Beogradu, bilo je u Japanu, što moramo da kažemo, i nadam se da ćemo sa predstavnicima UNICEF-a, sa Sonijem i svim drugima koji su bili uključeni u ovaj program nastaviti dalju saradnju za dobrobit svih nas koji smo ovde i celog grada. Ja toliko sada mlađima da prepustim reći. Miloš, koji je jedan od učesnika radionice, koji se obratio u ime cele grupe. Ovo je divno iskustvo za meni novo. Upoznao sam nove ljude i stekao nove prijatelje. Učio sam da gledam fotografiju sa druge strane i da izrazim svoju strast i želju prema fotografiji baš onako kako i zamišljam. Dobro.